Nemoj biti neutralan, imaj svoje mišljenje. Like ili dislike, ali klikni. Anđela. Ja sam Nađa i nakon dužeg vremena evo nas ponovo u ovom okruženju kao što možete vidjeti. A danas kao što vidite po naslovu snimamo Back to School Supplies Haul. Ili šta smo sve kupili za povratak u školu od materijala koji nam je potreban. Ja ne znam što se dešava, ali odjednom imam lokne i podsjećam sebe na Nađu. Zar ne? Samo sam oprala kostu, obično sam oprala kostu i nisam je sušila, prirodno sam sušila, ti imam lokne. Čak se je lepše lokne od moje. Inače, prije nego što počnemo, ako volite Back to School video, obavezno lajkujte ovaj video. I sada će ih biti još više, potrudit ćemo se da vam svašta snimimo, s obzirom da smo se tek vratili u Francusku, a odjedemo u školu, tako da smo tek ovdje... I pišite nam obavezno u komentarima koje Back to School video želite da vidite na našem kanalu. I naravno, ako se još uvijek niste prijavili na naš kanal, kliknite subscribe i obavezno ono zvonce, jer tako će vam stizati obaveštenja kad god objavimo novi video. Hajde da krenemo, mislim da je dobro da prvo krenemo sa torbama. Uvijek rećemo torbama. Znači, prije nego što krenemo za one koji možda ne znaju, ja sam posljednja godina srednje škole, Nađa je druga godina srednje škole, tako da vidite šta smo sve kupili. Ja ću prva, pokazat ću moju slatku torbicu. Mnogo je lepa. Ovako, mnogo mi se sviđa boja. Da, još prsjava na ovom slatku, mnogo lepo. Nešto kao sivo, tamno, malo jako sija. A malo potreći na zavanju, mislim na maslom. Ne, uopšte može sad na svetu. Baš je sivo, gledala sam lijepo. Imam ovdje jedan džepčić. Jedno džepče. I pozadi isto pregradicu. Unutra imam isto dve pregrade i sve je klasično kao svaki torbi. Znači, ja sam ovu torbu našla za 5 minuta jer sam sve radio, više ništa mi se nije sviđalo. I onako, ja moram sad nešto da kupim, nemam šta da nosim. Zato što inače Nađa uzela torbu koja se i Anđeli svidjela. Da, tako da, ajde Nađa pokaži torbu. Ja sam razmišljala dugo da ću... Da sam ovu htjela još prošloga, da nisam našla. Isto sam ja htjela. Evo, ovo je Nađina torba, znači to je Lacoste torba koja se meni toliko svidjela i ja sam stavila tamo i gledam, nema crna, izložene su bile... Ja sam je isto vidjela. Čekaj, izložene su bile crvena, svjetloplava i tamno. Tamno, da, svjetloplava i tamnoplava, tegit. I ja razmišljam, neću tegit, nema crna, htjela sam crnu, glupo mi je tegit, ne slaže mi se u sve. I mi pitamo, ona kaže, ne, čekaj, nije bilo tako. I ja onda neđe kažem, ja hoću je Lacoste, to sam došla prošle godine. I onda ona kaže, ali nema crne, i ja onda pitam za crnu, ona mi ne nađe crnu, nego nađe belu. I ja sam dala da kupim belu, ali onda mi je Anđela rekla da bi mi mama i ona ubila, jer bi ja nju isprljala u roku od 5 sekundi, bukvalno. I onda je žena zvala 5000 puta nekog na telefon da pite da li ima i crnu, da bi žena na kraju rekla, ja sam sačuvala jednu crnu, ali se gospođa nije pojavila, tako da je imam. I ja da skačemo treće. I onda sam ja Nađi dozvolila da kupi tu torbu, ali mi ćemo se menjati, ali tako? Da. Inače, napolju nemam, to je napolju spolje, nemam ni jednu drugu pregradu. Ovdje unutra imam samo jednu veliku i jednu malecnu ovako jednu za kopčavanje. Da, svojno, jedna je još providna. Da, nije providna nego onako kao. Moje bolje raspoređene, imam baš onako. Sad mi je puno, ali imam dve pregrade i treća imam isto. Dvaga je pišla, kao u stari torbi, potpuno. Gledaš da se sve stavila. Ajde, da krenemo. Ja neću krenuti od toga, ja ću krenuti od ovog. Ajde, ja ću da krenem od malih sitnica. Mogu ja kao ove sve sitnice pokažem koje sam kupila. Ovo su kao klipse, tako se zove. Imam ove bockalice za ovoj tablu, imam velike spajalice, imam i ovakve neke kao spajalice za papir, male. I to je to, baš je lijepo pakovan, zato sam je kupila. Sve ona pa roze, zlatno. Tako da to mi treba uvijek. E sad, s obzirom da smo bile, dosta toga smo kupovali u Primark, ne znam kako se kaže, Primark. Kažem Primark. Ja kažem Primark, znam da neki kažu Primark.
Kako ne znam kako se kaže, svakom slučaju kr i marat. Znate već. K. Tu ima svašta interesantno i jeftino, tako da sam uvek trebala da imam ovo što je Nađa imala, ono zeleno, pa to su kupila roze. Za čišćenje kože, nebitno. E sad, kupila sam ovu predivnu maskicu, Nađa morala da kupi istu, ali nema veze, inače ona košta samo 2 evra, mnogo je lepa, mislim. Da, u toj prodavnici stvarno ima mnogo lepih stvari. I jeftini. Ne možeš da otvoriš, malo sam da sečeš. Nebitno, vidite kako je, Nađa pokaži. E sad idemo dalje, nešto za mene. Znači ja sam... Ovo se na početku ne tiče baš toliko škole, ali... A da čisto da pokažeš šta je kup. Queen! To je kad spavam u školu. Gledaj me krunu, nisam provala. Pa kako ću ja bez krune, šta ste mislila? Ajde kad se vidiš kod toga, da pokažem samo ova dva časa, da ne bih zaboravila. Što smo kupile također u Primarku. I ovo je za šminku, imamo dve fiokice. I onda odimo fiokicu i ove kao kutice za... Ne znam šta je ovo, za puder u kamenu i za karmine. E sad, ne znam više gdje sam šta kupovala. Da, i ja imam to. Ovo je mali album za one fotografije, za onaj polaroid što imamo. Što te se što Nađa ima. Ovo mi je, i to mi ću koristiti za školu, to je malo pakovanje gdje mi stoje flasteri. Te stoje flasteri su već bili tu, interesantni su. Što imamo već jednu stvari ovdje, tako da. Tako da, što sam kupila, to će mi treba da nosim u školu, flasteri uvek trebaju, tako da, a posebno naći. Ovo je malo drugače. Posebno meni. Zašto? I posljedna stvar koju ću da vam pokažem, prije nego što Nađa sve vam pokazuje, jeste ova pernica. Kupila sam dve pernice, tj. Nađa me naterala, jer kaže ona ova mnogo mala, ja nisam mogla što da učim između te ili te. Ja sam mogla kupi ovu. Tako da mi se ova mnogo sviđa, ne slaže mi se toliko u stojbu, ali sad nešto gledam i može. I ova trenutno je prazna, potpuno, iste te boje nekako, ne znam koja ovo je boja, znako je zlato, bakarno. Vidite kako ide lepo zmano. I ovo sam kupila dodatno. Posebno ovaj privezak, ja to baš volim da imam svuda. I na ključe mi je moja Nađica mi moja kupila od motora, zaključila od motora, znala je šta volim. Aj sad ti sad ja. Evo, ako ja ću da krenem od ovog plastičnog velikog što sam kupila. To su u stvari dva kao ova, ali neću sad da vadim da ne bih morala da posle vraćam 3 godine. I u svakom slučaju ja tu sad ovdje dole imam ove kao uloške za papir koje idu u one naše velike fascikle. I ovdje gore imam duple papire i obične papire, tako da to je to što imam tu. Onda imam samo dve fascikle. Ja sam kupila crnu i ovo je kao bela, ali je zapravo provina. I onda ovdje to stavim u papire. I jednu sam uzela za biologiju, jednu za fiziku i hemiju. Koje ja predmetite više nemam, hvala Bogu. A uzela sam također i ove kao razdvajače, vjera poglede ili kako već. Onda sam uzela dve male, ove kao fascikle. Koje su, ovo je baš mala zapravo, tako da ne znam zašto ću, a ovo drugo ću za francuski, možda da zvuči čudno, ali meni to služi za francuski jer mi imamo samo papire koje sada ređem tako unutra i imamo također, nama je profesorka ištampa skroz onako jedno blokče i mi je bukvalno to blokče maske samo u tome. Mogu si da kupiš ono, dobro nema veži, to ti je dobro, ali ima i ono kao samo, kao sveska sa listovima, ali samo možda paceš listo. E, ja ću krenuti od materijala. Obično, često, nego hemijska sa 4 boje, to stalno koristim, mnogo praktično kad brzo pišete i kad vam brzo treba da menjate boje. Naravno, pakovanje veliko sa običnim olovkama, to uvek i svima treba. Ima specijalno pakovanje od 3 korektora. Lijepo im. Sve imam više toga, ja volim da kupujem praktično, da imam više, da ne moram 100 puta godišnje da se šetam u prodavnicu. Zarezač.
bojice, jer sve bojice. Zato što sve bojice koje imam, ja sam ih izgubila i nemam svaku boju. Ja sam kupila novo pakovanje zato što ćemo ove godine, ja znam iz geografije, istorije, mape, toliko da mape, bojimo, da crtamo mape, to nam treba na kraju za polaganje, tako da, morala sam da kupim. Također sam kupila i ove, to nisu kao flomasteri, to su više može da se piše s njima, tanki su, tako da sam to kupila jer volim, mnogo su dobri. I ja sam kupila i isto će da mi služi za istoriju, geografiju i za sve ostale predmete. Ovo mi je isto toliko važno kad podvlačim, to su oni fluorescentni flomasteri, ima 4 boje. Zatim, nešto što mnogo volim, s obzirom da ja kad pišem dosta grešim, ne zato što... Zato što sam skoro došla i vi sami znate koju kući francuski da se ne izgovara isto i ne... Ne piše isto. Ne piše isto. Ne piše se onako kako izgovoriti i ne izgovara se onako kako piše. Zato je srpski jezik mnogo lak. Nije da mnogo grešim, ali ono kad brzo pišem pogrešim i onda volim da imam da časkom obrišem, zato sam uzela ovo. Ovo. I jedno veliko pakovanje sa puno različitih kemijskih olovaka. Zelena, plava, crna, crvena. I naravno gumice. Eto, to će mi biti za moju pernicu vratnja. E sad ja da vam pokažem moje predivne sveske. Ovako, prva sveska kojom sam oduševljena je ova velika svesaka. Sveska. Ja će mi biti za matematiku, jer nama obično su potrebne dve sveske. Jedna za zadatke, jedna za lekciju. I kupila sam ja i te dve sveske, evo mi ih ovde. Ali ih neću koristiti, zato što mi se ovo više sviđa. Ne pitajte zašto sam kupila onda. Ovo je inače u kosti. Ona nije malo normalna, nema mozak. Ona sve uzima velike sveske sa puno papira. A njoj nije jasno da će njoj kad ponesi sve to zajedno i ako ima neki nekako loš raspored, da će torba da je bude preteška, da će leđa da je... Evo, za svakom slučaju ovo je jedna sveska, ona će biti za matematiku. Predrži. Onda imamo drugu svesku koja je isto takva, samo sivo-crna. I ovo je zapravo u linije. Mi ovdje nemamo linije, znači linije ne postoje. I ovo mi je bilo mnogo čudno što sam našla, tako da ja ću ovo u linije pisati možda istoriju. Ne znam da ste... Pošto istorija i geografija je isti predmet, onda ću kao pola-pola. Ne znam koliko vidite. Ali evo ove kockice. Kakve se kockice ovdje koriste. Nisu ni kao velike kod nas, baš su onako drugačije, čudne su. Inače, sve sam kupila sa ovim spiralama, jer takve sveske mnogo volim, mnogo mi je lakše da pišem, jer mogu svesku da presavim bukvalno kako hoću. I onda mi je mnogo lakše. I onda sam kupila par sveske za iz još nekih predmeta. Svesaka, da. Onda ovo je blok, kao jedan sa papirima. Da, ti papiri su nam uvek potrebni, ovdje je malo specifično. Da pišem, mogu da ščupam i da zakačim u ovaj, u pasciku. Onda da vam pokažem što sam ja još stavila ovdje. Imam ovo. Ne pitajte me šta je, ne znam. Ali iskreno, ne znam. Ljubka. Ne pitajte me šta je, ne znam. Ali ja ozbiljno ne znam. Zato što je kao nešto ovako... Čudno, mislim, samo ima ovako. Fascikla, čekaj. Da, ali je čudno. Pa da možda staviš neke papire. Kao neke dosijeje. I ovdje piše keep it together. Ovdje piše work hard, play hard. Ovdje piše get organized. I ovdje, the boss. The boss. Ovo se najviše sviđa. Tako da, eto imam to, ne znam čemu ćemo služiti. Samo bi se svidalo na izgled ovako. Onda sam kupila... Dva ovako kao notesa. Ni to mi ne pitajte zašto sam kupila, jer verite mi, ne znam. Jednostavno mi se dopalo. Ovaj ima je također i anđela, jel? Da. I mnogo je lep. I oba su linije inače. I ovaj da ne otvorim. Sada mi vidite kako lepo sija, onako kao unicorn nekako. Onda imam ovo. E, to
je moj... Svaki godine ponavljamo kad radimo ovaj video, tj. Ovaj tek drugi put da radimo to ovaj gdje video. Pišemo. U Francuskoj postoje te sveske, taj notesko gdje postoji stranica za svaki dan, za svaki datum da. U godini, gdje mi zapisujemo domaći, ovdje navikavaju decu da od samog početka zapisuju svoje domaći, sva obaveza u ovako nešto kako nikad ne bi zaboravili, tako da je to jako praktično i dobro i mislim da bi vi to trebali imati, iako ne postoje baš ovako određene sveske pravljene za to, vi možete kupiti običan notis ili običnu svesku ili negdje gdje piše datum, e, nisi umorila. I da zapisujete, to je dobra ideja. Dobro, ovo je ono za flastere kao što Anđela ima. Tik-tak, tik-tak. Onda imam ovo. Renjer. Svaki godin da je novi. E sad, ljudi. Wow! Moram da vam pokažem, pridaši. Ovo je nešto što mi se mnogo svidjelo i morala sam prosto ga kupim. Vidite kako je praktično i kako imam sve ma unutra. Sad ću vam pokažem što se ima spajalice. Imam zarezač. Ovdje imam onu malu spajalicu. Kao nije... kako se zove? Heftalicu. Imam makaze male, imam ono za rupe da mi se prave. I veoma maleni... da, to. Salt. Nisam mogla se sjetiti. I moj pernice, da li ste spremni da vidite? Okej. Roze! Ne moraš toliko da im pokazuješ šta ima unutra, nego uglavnom imamo isto. Nemamo isto stvari, ja ću na brzaka zato što mi je vreme. Kupila sam jedno veliko pakovanje od... Ima pet. Različitih boja, crvena, plava, naranđa, svi nema crvena, ljubičasta, naranđasta, roze, plava i cvjetkovito plava. Onda pakovanje od puno fascikli. Jedna fascikla plastična u kojoj ću da čuvam te neke najvažnije papire, to imam svake godine. Kupila sam ovu fascikli za svaki slučaj, možda mi bude bila potrebna i naravno papiri, to nam je uvek potrebno. I još po jedno ovo imam također. I sad nešto jako interesantno. Sad čekaj, sad čekaj. Ja sam ovo da pokazam. Ne znam kako je, ne znam gdje, ali odjednom se snimak prekinuo. Nadam se da nije mnogo daleko, da neću ja promašim. Inače, imam još ove dve sveske, ove dve boje. Ovo je moje za domaći. A kao što možda vidite, isto je samo druga boja. Da, potpuno. Kada se smo isto kupila godine. Ne znam što nam se desi. I ovo nam je isto. I ovo sam ja prvo našla da me nađe. Nije, ja sam prvo vidjela. Ne laži. Ja sam prvo vidjela. Ne, ovo sam ja prvo vidjela. To sam ja. Ne, ovo sam ja prvo. Dobro, ne. Tako da, cijela notis, ne znam zašto ću tačno ga koristim, ali hoću da ga koristim. Mnogo mi se svidjelo. Zar ne? Ne, neko je baš cool, kao za Instagram strik. Mi to nikad ne radim. Da. Ne znam. E, baš hoću. Tako da, to bi bilo to, mislim, što se tiče ove godine i ovog godišnjeg školskog materijala. Inače, moja posljednja školska godina u srednjoj školi. Posljednja godina u srednjoj školi, ok. Posljednjem na fakulteti, možda će da mi se promijenim, ali neću sigurno imati ovoliko svezaka. Ja ću kupovati, ne brini. Tako da... Ali ja ću još godinu dana. Kad krećemo u školu? Mi krećemo petog u školu, u septembru. Tako da... Volimo vas puno, lajkajte ovaj video, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Tako da, vidimo se! Ćao! Tako da, volimo vas! Ćao! Što mi se desilo sad na kraju? Ne, pao mi na pamet da ne idem, da još malo idem u školu. To je samo ovo bolje. Još. Omg. Ćuti, ajde ćuti. Ćao.